čuveni oca Maser, dobroveče. Dobroveče. Vi se pripremate za rad. A šta je ovo? Pripremam za masažu, za zagrevanje pre treninga igrača od starih sportskih povreda. To nije lečenje, znači to je masaža u cilju poboljšanja cirkulacije, da mogu odmah da krenu sa treningom. Znači i sve druge... Da što je potrebno se raditi. Sve drugo što treba. Bilo da li koriste oni masažu pre utakmice ili ne? Kako ko? Vrlo malo imamo mogućnosti što se tiče klasične masaže da se radi, zato što nema uslovi, nema gde. A drugo, nema ni sto za klasične masaže. To sam teo da vas pitam, je li ovo sto za masažu? Ne, ovo su stolovi... To su dva spojena stola i to je sto. Da, školski stolovi. To je sto za masažu. To je sto, faktički sad je to sto za masažu. Kažem, i tu, znači, pripremamo, tu je, nikad nisu neki uslovi, ali... Nemate svoju prostoriju? Nema posebna prostorija, nema. Tolika hala, toliko prostora? Pa, ne znam, kad su delili, možda... Nije se razmišljalo. Ima tamo jedna kancelarija, ja ne znam šta ima. Mislim da su dve kancelarije, ali to je škola dobila za... Da. Za nastavnike, za profesore i tako. Dobro, gospodine Spasić, hvala vam lepo. Evo, pokazali smo u kakvim uslovima se masiraju i pripremaju za trening, ponekad i za utakmicu košarkaši Pirota, ekipa koja je član druge lige. Hvala lepo, srećan rad. Molim, hvala i vama.